OPC, bo sve osvojiti, Beograđani, Beograđani. OPC, bo sve osvojiti, Beograđani, Beograđani. Moram malo i za Beograd. Nema šta. Dobro, dobro. I šta, bilo je malo za sve gradove koji su bili na Elektrijadi. Malo da prenesemo atmosfere. Radimo ETF prijemni 2021. godine, sedmi zadatak, skup svih rešenja, ne načine, je oblika. E sad vidite ovako, znači ovaj zadatak se najbolje rešava grafički. Hajmo da nacrtamo ove funkcije. Ln od 1 plus x, kada x je jednako 0, ln kada je x jednako 0, ln od... Da. Znači, kad x je jednako 0, ovo je 0. Ln funkcija, znači pomereni smo zapravo, ln izgleda ovako, tako mi smo pomereni sad zbog ovog ln od 1 plus x, smo pomereni ovako. Ok. I imamo ovu drugu kvadratnu funkciju. Znači, kad x je jednako 0, to je 3. X je jednako 0, to je 3. Ok. Zatim, kada je x jednako minus 1, 1 minus 3 plus 3, minus, to je 1. Ok, znači imamo ovde. Gde nam je teme parabole? X plus 3 polovine na kvadrat plus 3 četvrtine. Znači u minus 3 polovine je teme parabole. I to je vrednost 3 četvrtine. Znači grafik funkcije izgleda ovako. Dobro. To je jedno rešenje. Šta sam teo još da kažem, da, nekad, pošto u pitanju prijemni, ajde da kažem i te neke taktike, znači nije loše ovo što je Gađanski pomenuo, znači nekad malo se isnalazite, jel? Znači Gađanski je primetio recimo da u beskonačnosti ova funkcija je jača od ove, tako da sigurno neće važiti ovaj skup, znači to njega možemo da eliminišemo i ovaj, znači ajde možemo da eliminišemo, u minus 1 takođe ovo ne važi, i možemo da eliminišemo ovo, znači ostaje samo odgovor C i pod E. I onda to možete doći ako nađete neke dve vrednosti za koje ovo važi, onda možete da zaključite da je ovo, a ako ne, onda ovo. Ali dobro, ispostavlja se da je bolje znači, nacrtati grafik. Šta sam još htio da kažem? Da, možemo sa izvodom da gledamo. Možemo da zaključimo da je ova funkcija iznad ove, da vidimo, x na kvadrat plus 3x plus 3 minus ln od x plus 1. Kad uradimo izvod ove funkcije, to je 2x plus 3 minus 1 kroz x plus 1. Tako i ova funkcija... Recimo, da, kad smo u nuli, kad krenemo da se povećavamo, ovo se sve više isto povećao i ovo se povećao. Tako da, tu svakako važi. Ko je? Pa, lijeva strana je pozitivna, a desna je negativna, što je ne nuli u ovu funkciji. Dobro. Pre nule je Da. Zato što je ovde svakako negativno, ovde je svakako pozitivno, to znači da je ovo veće od ovoga, a nakon toga ova razlika, tako je, njen izvod je veći od nule, tako da se ona povećava, na početku je pozitivna i onda to znači da je uvek ispunjena nejednakost. Može da je ln od 1 plus x manje od x. Znači ovde, kad posmatramo ovu funkciju, na ovom intervalu od minus 1 do 0, vidi se da je ova funkcija negativna, znači ovo je sigurno veće nego ovo.
zato što je ova funkcija pozitivna, ova negativna, a odavde u tački 0 vidi se da je ova kvadratna funkcija veća od ovoga, znači ona je veća, a kako idemo, zato što je izvod ovoga 2x plus 3, minus 1, x plus 1, znači kako idemo, x ide ovamo, znači kad x ide u desno, ovde se povećava, ovde je pozitivno, ali sve veće ovde je pozitivno, tako da, pošto se oduzima, znači ovo takođe raste. Ovo raste i na kraju ovo sve zajedno raste i dobijemo da je ova funkcija uvek veća od ove, to znači da je odgovor jedan od ponuđenih.